čierno. E, tako, to je za vas. Hvala, što ste sve prizvili. I za tebe jedna tradicija da imaš. Hvala ti da ti graži, Stefane. Eto. Izvolite. Izvolite sad da uđite čaj. Tako je. Sve više nekako. Mogu šta pomerite da mogu. Molučimo dušice četvrga. Hvala. Hvala. Mi inače ovo vrlo redovno koristimo za trening životnih veština i uživamo na kuli. Odlično, hvala. Znači, nemate pojma šta nam ovo znači. Vrlo nam je drago. Prelada. Kako ste nas kuvali čaj? Stefane, stavlji se što češko. To je Dana? Da. Čaj od Nane. Ali ovo je majče duše. Ovo je Ane. Ovo je majče duše. Yeah.